Dani, pazi, pożuria. Si dobro. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Danas smo Filip i ja na Košutnjaku posle dugo vremena. Važi, dobro. Trenutno smo na vrhu kod vodotornja, dobro poznato mesto svima. I ništa, to je to. Nećemo dugo čekati, idemo odmah da vozimo. Idemo. Ok, dobre. O, koliko dobri brmovi. O, ajde, moramo. O, znaš koliko sam blizu tebe. Ok. O, idemo brzo. Može. O, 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 o. Znaš, za malo sam se zabio u tebe. Oh. Koliko dobro. Probat ću sad na ovom skoku nekako da skočim što više i onda ovako na stranu. Evo, to će... Ajde, može, snimam te. Evo ga, krene Filip. Opa, pazi, mi smo se spustili samo toranj sad. Ja sam već malo blatnjav. Bra, kako? Pogledaj tvoje gume, a pogledaj moje gume. Kako cool, wow! To je to, snimili smo ovdje šta smo trebali, sad idemo na rupe. Opa. Opa. Imam ranac i stvari iz ranca me nabadaju u kičmu stalno. Ok, krenuli smo, idemo na rupe. Nek nas Bog čuva i na ovoj stazi. To je to. Opa, ja sam ovo nosedive-o. Jesi vidio to? Da. Ovo, ovo, opet, ne, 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 ne. Udario sam se u drvo. Ali dobro, nije strašno. Opa, ne. Udario sam ramenom u drvo. Za malo. Napravio sam grešku ko prošli put, istu. Wow. Gdje sam? Sigurno. Malo sam... Oh. Ne boli ništa? Ništa. Samo da vidim kaciga, ali dobro. Oh, opet me ranac u leđe udario. Opa. Opa. Ok, jako su dobri brmovi ovdje. Oh. Stani, pazi, požuri, ja. Opa, opa, dobro je. Opa. O, stani, stani. Pazi ovdje drvo, pazi drvo. Može, ne idu kola iza. Idemo sad na taj skok na tornju, treći. Jer je on na Košutnjaku najbolji za trikove. Tako da probat ćemo whipove i još nešto. Možda čak i no footer. Možda sit grab, možda. Onda idemo na onaj transfer da radimo table topove. I vidjet ćemo šta sve možemo. Bravo! Idu Nikola i Janko. Svaka čast. To je to. Našli smo, to jest ne našli smo, ovdje je bio, to sam znao da su i drugi preskakali ovaj kauč. Tako da sad ćemo vjerovatno i mi da uzmemo to da preskačemo, možda neko legne pa ga preskačemo ili sedne. Tako da vidjet ćemo, mislim da će biti jako zanimljivo, tako da, eto, to je to. Možda probam i no hander, da probam no hander, bez jedne ruke. No footer, mogu, nikad nisam radio no footer, one footer.
probat ću. Mislim, ja sam, ali ne ide mi. Koliko me svrbi, ujeo me komarac, brat. Sad sam loš uspeo. Mislim, uspeo sam, ali baš loše, tako da idem još jednom da probam. Sad sam uspeo ruku da stavim do ovde. Sljedeće je obe do ovde. Ne. Znaš ko lico ti je falilo da ne uvatiš volan? Ti si krenuo ovako i onda si ga našao. Da. Ovako je. Znači ovako i onda si ga našao. Još nije vrijeme da probam no-hander bez obe ruke. Uspio sam bez desne dobro. Bez leve još uvijek je malo kritično. Ljudi, svi sad u komentare, Aleksa kupuj klip pedale odmah. Neću klip pedale! Hoćeš na mom bajku probaš. Ja htio da mu pomognem, on sam uđa. Svaki čas. Bodybuilder. Ide. Rekao se ti šta čuvaš? Pa čuvam, brate. Ja se iće bojim za moj stomak. Gotovi smo s kaučem. Idemo dalje. Stigli smo sad do ovog transfera. To nam je sljedeća stvar koju ćemo skakati. Znači odavde, skroz ovdje transfer onako na stranu. I eto, probat ćemo ovdje table topove. Ja bih volio da probam table top i da spustim onako desnu nogu dole. Tako da ne znam da li će to moći, djeluje teško, ali probat ću. Janko da proba. Ja mislim da on isto hoće da pokuša no footer. Bravo! Idemo! Ajde! Ne! Izvini. Idu opet. Opa! Isi dobro! Uspio sam no footer, mali, ali sve bolje i bolje. Hoću da naučim, da usavršim to. Da baš onako okrenem bajs i skroz pustim nogu. Dobro sam, ali mislim da je to za danas. Filipe, neću da te smaram, samo da ti kažem da sam iza. Izvini. Opa. Nemoj ovdje tupio. Moram da se ispravim. Opa, dobro je. Jel ovdje jeste? Idemo polako. Ej, Filipe. Opa, jesi dobro. Šta bi? Opa. Zakrčio mi se pedal. Si dobro. Pazi. Istrpala mi se pedal. Malo chillujemo na zadnjem. Jer eto, to je to. Uživamo. Idemo sada na neku secret stazu. Evo ga. Dođi. Ajde. Da vidiš gore ostatak. Ovako, ovo ti je strmina. Dobro. I jeste moguće, samo nije urađeno što. Ovdje si ide pored. Dođi sad. Ajde. Ovo tu zaboravi, ovo je pokušaj Burma. Ovo je sletanje za skok. Ko je? Ovo tu sam. Šta, ovo je doskok? Ovo tu je doskok. Čekaj, ovo je doskok ili ovo? Možda biraš, ali preporučujem ovo. Pa odavde ni nemaš šanse da se doleti. Ne sad. Ne, može, toliko je strmo da može. I evo, gled sad. Ili neko skakao? Ma nismo bicikle dovodili uopće gori. Evo ovo, tu dole, moraš reći da je skeč. Jako je skeč. Ajde probamo da se spustimo, mislim da će biti to teže nego... Pa ne, mislim ovdje bolje na bajku nego na nogu. Pa da. Sada je... januar, februar, mart, april, maj... jun... jul, da.
od jula krećem weekly upload, pa i avgust i sve dok ne krene škola. Svake subote u 11:00. Znači, ja idem noću vozom. U vozu sam. Voz ide ka tamo. Ja idem u tunel. Dobro. Nestane struja u vozu. Kako? I kreće, treperi svetlo iza mene i onako vidim na sekund svoj očaj, samo treperi. Znaš kako je bilo. Okej, ljudi, stiže naš voz, to je to od ovog videa, vidimo se u nekom sljedećem. Zapratite me na Instagramu, fali mi još malo do 1000. A tebe da zaprati na Instagramu. I mene na Instagramu, zapratite ovdje sada. Da, aj reći samo kraj neki. Kraj.